To neću raditi odmah da ne bi bio providan, već dan pred polaganje. Moram požuriti što sam mu rekao da se nađemo na parkingu, da kao ja malo vežbam. I ovo je prvi dan kada ću dati kameramanu da vozi moj auto. Evo ga, stoji i stopira na sred puta. Pogledajte ovo. Dobar dan, gospodine, što vi radite ovdje? Čekam. Koga? Deda Mraza, pa moj novi auto, je li ovo moj novi auto? Ja možda jesam pao 5 puta, ali sad ću ti pokazati kako vozim. Znači, dokazat ću ti da vozim super, da me samo... Znači, oni mene obaraju bez ikakvog razloga. Jeste, da. Bez ikakvog razloga. Vidi ovako, ako položiš, imat ćeš nešto... Zapravo, neću da ti kažem ništa sad. Ljudi, neću da mu otkrijem sad šta je njegovo iznenađenje, ali vi znate. Ovo je prvi dan kako će kameraman da proba da vozi moj auto. To je malo drugačije od onog što ja inače vozim. Prvi dan tvoje vožnje u mom auto od 3 dana, šta se prvo radi da čujem? Prvo držim kvačilo. Kako kvačilo? Kvačilo. Prvo se vezuje, glupane, jesi normalan. Kako ćeš ti pasti još jednom? Vidi, moraš da polo...